Na kraju 12. nedelje epidemije virusa korona u Srbiji epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu je povoljna, kaže dr. Radmila Zec, epidemiolog Zavoda. Upravo smo ušli u tu fazu, znači već sam rekla pojavljivaće se pojedinačni slučajevi i ono što ste istakli da u zadnjih pet dana mi na našem području ne registrujemo pozitivne, ali je značajno da smo i u prošloj nedelji registrovali samo šest pozitivna slučaja. A, s tim što u ovom narednom periodu praktično biće pojedinačni slučajeva, cilj nam je da ne uđu u kolektive. I dalje, znači, postoji s tim što je velika a, razređenost virusa, manji je broj a, osoba koje nose virus, tako da je manja i opasnost da se virus širi. Zavod je nultog pacijenta u Pirotu potvrdio početkom marta. Odmah su izolovani članovi porodice, ali i svi kontakti. Prvi oboleli u Pirotu registrovani su od 9. do 12. marta, dodaje dr. Kazec. Najveći broj obolelih od COVID-a i u okrugu i Pirotu potvrđen je od 20. marta do 25. aprila. Statistički podaci su se menjali iz minuta u minut, objašnjava dr. Kazec i kaže zavisili su od vremena pristizanja rezultata uzoraka poslatih na testiranje te brojke su stvarno ne kamen spoticanja nego kažem nešto što je nemoguće mi jesmo davali na dnevnom nivou i imali podatke ono što dobijemo od domova zdravlja, od bolnice. Znači, postojala je anketna lista i a, mi smo odatle crpli podatke. Međutim, mnogi su direktno odlazili u klinički centar Niš iz, iz babušnice koje je u teškom stanju, iz Bele Palanke. Prosto nismo mogli na dnevnom nivou, bez obzira što smo radili ovde uveče i do 11 sati, mi nismo mogli da imamo uvid u sve koji su zaraženi dnevno i koji su oboleli i koji su podaci se slivaju. Da li je to sad precizno, mi smo pratili, onda čekate rezultate, da li je neko potvrđen, da li ćete ga svrstati u laboratorijski potvrđene ili u onog, pošto nismo imali testove od samog početka, analize ćemo tek uraditi, imaćemo uh, i ovo seroepidemiološko istraživanje, koje kojima merimo titar antitela da bi znali koji procenat populacije naše je prokužen, odnosno stekao od titar antitela. Od početka epidemije 18 osoba iz okruga preminulo je od posljedica virusa, od toga 10 iz Pirota, 3 iz Bele Palanke i 5 iz Babušnice. Svi pacijenti sa teškom kliničkom slikom zbrinjavani su u kliničkom centru Niš. Odatle su najčešće stizale loše vesti. Oni sa lakšom kliničkom slikom lečeni su u COVID bolnicama. Pozitivnih na virus korona bilo je i u Zavodu za javno zdravlje. U trenutku kada smo otkrili obolele, odmah smo ih u, mislim, od, udaljili s posla, jer bi pitanje bilo kako bi se to odrazilo na nas u zavodu, odnosno da li bi se mi svi međusobno zarazili, a pravovremeno smo preduzeli mere, ovaj, izolaciju tih radnika, I ono što je sad jako bitno, a radili smo juče i pretjuče, seroepidemiološka istraživanja antitela kod zapošenih radnika da ti radnici imaju IgG antitela, što znači da su stekli imunitet posle prelažane bolesti, odnosno potvrđuje se da su oboleli od COVID-a. Još jedno, MPCR, rađen je i PCR u trenutku akutne bolesti i sada seroepidemiološko istrašivanje je pokazalo da su pozitivni, da imaju antitela. Od 1. juna u Srbiji je počelo testiranje na antitela. To će uskoro biti moguće i u Pirotskom zavodu. Testiranje je na lični zahtevi po ceni od 1200 dinara. I dalje se rade PCR testovi onima koji putuju u inostranstvo u zavisnosti od zahteva države u koju idu. Srbija se nalazi na izmaku 12. nedelje epidemije virusa korona. Epidemija će biti odjavljena onog trenutka kada u kontinuitetu 28 dana u zemlji ne bude potvrđenih novo bolelih slučajeva.